Radnici preduzeća Gumoplastika u Bujanovcu već izvesno vreme nalaze se u generalnom štrajku zbog njihovih neispunjenih zahteva. Nezadovoljni finansijskom situacijom žele socijalni program i smenu rukovodstva preduzeća zbog nedovoljnog angažovanja kod rešavanja viška zaposlenih. Ovo je neopravdan štrajk i poprimio je politički karakter, rekao je narodni poslanik Nenad Mitrović. Smatram da ne treba radnici to da rade. Vlada Republike Srbije je prošle godine donela inicijativu o pokretanju procesa privatizacije kod Gumoplastike kako bi se stvorili uslovi da se uđe u proces izrade socijalnog programa. Država će obezbediti sredstva za sva preduzeća iz portfolija Ministarstva privrede i socijalni program će biti sproveden. Ja imam informaciju da je socijalni program rađen na dobrovoljnoj osnovi i da su se bukvalno svi zaposleni prijavili. Šta će da se desi posle isplate socijalnog programa, ja u ovom momentu ne znam. Očigledno da će resorna ministarstva o tome da odlučuju, ali na kraju moramo da sačekamo da taj proces prođe pa da vidimo kako će i šta će dalje da bude. Inače, država je vlasnik 86% kapitala u Bujanovačkoj Gumoplastici, ostalo pripada akcionarima.